Ja, dobri ljudi, dobrodošli u naš novi video. Filipa, evo, spremila se, gdje si krenula? U školu. Mateo, očekujemo da stigne svakog časa. Mateo, znači, dolazi iz škole, Filipa odlazi. Ali ne dolazi nam sad samo Mateo, nego i... Maša i Uroš. Maša i Uroš dolaze u sred nedelje, danas je sreda, ali tu je zato što oni, kao i mnogi od vas, imaju od danas raspust. Sreda, četvrtak i petak. Svi iz Beograda i južnije imaju raspust, a mi koji živimo u Vojvodini, mi nemamo raspust. Mi taj raspust nemamo, ali nema veze. Svakako, jedva čekamo da nam dođu Maša i Uroš. Filipa je upravo otišao u školu, Mate je upravo zvonio i sada ću da ga prankujem da su Maša i Uroš došli i da su tamo u sobi. Da vidimo kakva će reakcija biti, ima da ih traži. Ćao. Ćao. Matko, volim te. Matko se naljutio što smo ga zeznuli. Da li moj sin još ljut na mene? Nisam. Evo, ljudi, oni samo što nisu stigli, sad sam zvala Stefaniju, oni su blizu Stare Pazove, što znači za jedno 10 minuta su kod nas. Ja sam ovdje sve spremila, poslije ću da vam pokažem šta sam to spremila za ručak, ali mislim da, pošto sam tebe već prenkovala, imam ideju da prenkujemo Mašu, znaš kako? Pošto Maša, ona ne voli da jede po ramiju. Znači, njoj je to... Mislim, i kad ima po ramiju, ona jede, na silu jede. Ona jede po ramiju, a po ramija jede nju. Da vam pokažem nešto. Ja sam ovdje stavila. Ovdje imamo supicu. To vole svi. Ovo je pogača, ajvar, cvetla. Imamo kolač. Ovo je sir. E, ovdje sam spremila, ovo je pilav. Ko ne zna šta je to, pirinač sa piletinom. Pre svega stavila sam foliju da mi se ne hladi, a pod dva da Maša ne bi vidjela da je to u stvari pirinač, nego kad oni budu došli prvo vidjet ćete to ludnica dok se pozdravimo svi. I onda pošto su gladni, stižu baš u vrijeme ručka, evo pola dva je, Maša će pitat tetka šta ima i ja ću da je snimam facu i reći ima boranija. Pa, a sam vam posla, znam si kakva bio tetka to bila da smijem desetu boraniju, ne voli boraniju. Ovo, samo ćemo da je prenkujemo, u stvari nema boranija. Čekamo da stignu. I dok čekamo Mašu i Uroša da stignu, izdvojit ću 3 komentara. Prvi komentar, odličan video, kumice su vam preslatke. Gledam svaki vaš video. Može li pozdrav u videu? Može, pozdrav! Sljedeći komentar, presmešno mi je kad je Maša rekla slovo peškir. Ispala sam sa kreveta i nisam mogla da ustanem. Posljednji komentar, Teodora. Ja kad vidim vašu lepu kumicu Milicu, pomislim da je to Filipa kad je bila mala. Vi ste moji omiljeni youtuber i sve vas puno volim, ali najviše Mašu i Filipu. Može li pozdrav? Može, pozdrav! E, evo stigli su. Si srećan? Gdje su oni? Gdje su? To, evo. E, a znaš šta sam spremila? Šta sam spremila? Boran. E, šta je? Ajde, šta? Znači, nemoj. Zavadno, šta se
stvarno, baš sam znam da voliš baranju. Taj doček. Kurka. Za tebe. Možemo, šo? Da vidim. Jel veruš da sam spremila to? Ne. Ne bi te teška dočekala s boranim, ali da. Pa, pa, pa da vidimo. Pila sam spremila, pirinoć i meso. A, može. Da. Prijetno. Hvala. Prijetno. Prijatno. Hvala, želim da se zahvali moje drage sestri, što je ovako nama lijep doček priredila. Lijepo postavila i... Prijatno. Hvala. Ja inače volim boraniju, kad sam bila mala, mene su zezali Stefanija Boranija. E, da. Tina Mandarine, ja sam Tina Mandarina, a ne Stefanija Boranija. Oda smo da jedemo, pa se čujemo papre. I dok čekamo Filipu da dođe iz škole, evo da vidite šta radimo. Imamo ovdje Ukija koji želi sada nešto da nam... Super si, vacipet. Ima devojke da pišu sad u komentarima. Pišite u komentarima ko voli momka s gitarom. U naše vrijeme sve devojke su volile momke s gitarom. Sve devojke su bile zaljubljene u onog dečka koji svira na gitaru. E da. Krenuli smo malo u šetnju. Evo, Matej gleda dnevnik na telefonu. Idemo na kupnu pravnju. E, čekajte ljudi, pa ti, samo da kažem nešto. Ovo je video gdje ja pričam 24 sata Matu i Filipu, gdje sam rekla... Mašo, pa šta bi Mašo? Nisam ja. Nego? Nisam ja! Opet nisi ti, Mašo. Stvarno je spustila to. U onom videu gdje sam ja rekla da vam šaljem pare, i ti još uvijek niću kukle slajma. Evo se slušu pare. Ok, pravim, kako si ne slajma, pravim. E, čekaj, a zašto nisi kupio? Pa nema u Kragovicu. Kao ni u Kenguru, nigde. U Kragovicu se nema pravima, ljudi. I onda došli su ovdje, evo idemo. Pa ti kažu da ima ovdje. Nema tu. Ona je tamo. Sigurno. Ko je? Ma nema tu tu. Ne. Pa naravno da nema. Ja ti još i verujem da tu ima. Mati nas je prevario. On je rekao da ovdje ima da se kupi, ali ovo to... Pa nije rekao. Pa rekao ti da ima. Pa rekao sam još da kupio. Zato što je moj drug kupio na odmoru Prime. Gdje je mogo da kupi drug na Naguinji? Gdje je mogo da ide drug? Može ponao dačko od kuće kupio Kenguru. Dobro, ovdje sigurno nema. Idemo u Kenguru pa ćemo kupiti, može? Ima u Kenguru. Pa da, ima. Oj, otkud on jede kokice? A? Otkud ti jedeš kokice? Ne znam. Dobro, daj mi još ovako. Hope you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Mi ih ostavljamo, Stefi i ja ih ostavljamo ovdje. Mi idemo kući da pijemo kafu, oni ostaju ovdje na terenu. Vidimo se! Vidimo se! Ćao, dođite kući! Oka! Za sat vremena. Ajde! Ajde, čao! Evo je Filipa, reći ću da još nisu došli. Maša Juriš. Nešto se desilo. Šta? Da Maša ima utakmicu. Prankaš? Ne prankujem te, stvarno. I evo, Fiki je došli iz škole. Fiki, kako je bilo u školi? Super. Stvarno? I sad odmah ideš na trening. Evo, Filipa ide na trening i Maša ide sa njom. Maška, da? Da, Maša ide da gleda. I mi završavamo ovaj video. U sljedećih par dana su Maša i Uroš kod nas. I onda snimamo puno zanimljivih videa, tako da vas puno pozdravljamo. Hvala vam što nas pratite, imamo nešto da vam kažemo. Um pravu si! Ćao!